Dakle, odbornici su usvojili prvi rebalans budžeta, a sednica Skupštine grada Novog Pazara još uvek je u toku. Zasedanje prati naša Sajma Recep Efendić. Kao što ste već čuli, usvojen je prvi rebalans budžeta za 2021. godinu. Pred odbornicima se našao obiman dnevni red, a među njima su izveštaji o radu javnih ustanova u Novom Pazaru. Pored mene je dr. Muamer Bačevac, koga pitamo, doktore, kako protiče ovo skupštinsko zasedanje. Pa reći ću u relativno korektnom tonu. Čini mi se da argumentima debatujemo i da, eto, mi smo u tom rebalansu budžeta koji je usvojen. Najbitnija je stvar da imamo više para, da će 375 miliona dinara biti više u budžetu i da ćemo i opredeliti, naravno, prije svega za našu omladinu, za sport i krupne infrastrukturne projekte koji se planiraju u samom gradu. Trenutno se priča o radu, odnosno planovima ustanova, gradskih ustanova, i tu imamo zaista jednu korektnu debatu. Mislim da će i to biti usvojeno, naravno, da ćemo mi usvojiti bilo koji argument koji opozicija ima, a koji nam se čini da je smislen. Jer zaista mislimo da većina naših tih ustanova dobro radi, ali svakako da ima mesta za poboljšanje i na tom polju. Nekako je postala praksa poslednjih nekoliko zasedanja da u Skupština traje dva dana. Da li očekujete kraj danas? Pa ja mislim da ćemo završiti noće, s obzirom da smo nešto sad i ubrzali, ali ako bude potrebno, nastavit ćemo i sutra ili bilo koji drugi dan, sve, naravno, u interesu građana koji su dali podršku nama i svim praktično odbornicima. Kao što ste već čuli, još desetak tačaka dnevnog reda je pred odbornicima, očekujemo da će biti završena danas. Ostalo je još da se raspravlja i o konkursima koji će biti raspisani za izbor direktora nekoliko javnih preduzeća, ali i Novi Pazar će dobiti još jedan bratski turski grad. Toliko za ovo uključenje.